Dobro jutro. Ako je tebi dobro, valjda i meni dobro. Niko ne zna šta je. Svaki je neš prčko, tamo, vamo. Ne ti njega upali. Da ja vidim šta on kaže. Hajde. Kasa je! Jed! Pa šta ti bola ovako oprdi? Ne znam, rekli su mi da ćete vi znati. To su ti dobro rekli. Pa dobro, ali se da to popraviti? Pa ne može se bolan od govneta pita napraviti.